Ciao, danas vlasim recenziju za seriju Supergirl. Ova serija izazvala zaista velike reakcije, tako da je bilo logično da ja to pogledam i snimim recenziju za nju. Što se tiče nekih osnovnih podataka, Supergirl je jedna američka serija, ne znam baš koji žanr bi mogao da izaberem tu, ni drama, ni komedija, ni akcija, neka tako nešto, koja je bazirana na DC Comics karakteru Supergirl ili ti Kara El Zor. Supergirl je heroina koja je biološki povezana sa Supermanom i koja je jedna od preostalih kriptonija na kojoj su živi. Sad, mene nemojte pitati ništa o njima, jer ja ne znam ništa o Supermanu i tome, ali mislim, znam ko je šta i tako nešto, neke osnovne informacije koje verovatno ceo svet zna. Što se tiče neke priče, ovako, generalno, ja neću vam otkrivam previše, mislim da bi to onako bilo bez veze. Supergirl, dakle, rekao sam ko je šta je. Ajde da kažem da negde slično priča kao sa Supermanom, ali vidjet ćete već ako budete gledali seriju kako je došlo do toga i šta se tu dešavalo. Ne žalim da vam otkrivam stvarno zato što bih vam spojilo celu prvu epizodu, a to je bez veze. Što se tiče uloga, ima i nekih poznatih likova koje sam se iznenadio kad sam ih video, ali u ulozi ali Supergirl se našla Melissa Benoist, jako lepa mlada glumica koja, ja mislim da je super iznala ovu ulogu. Dalje neki od njih su recimo Tyler Lay kao Alex Danvers, nju svi znate iz serije Udo na tome kao Lexi. Priču vam još da je tu Calista Flockhart, Ellie McBeal, kao Cat Grant. I ima tu još milion nekih drugih likova i dizajn kostime je uradila Colin Atwood, ali to će biti zanimljivo onima koji gledaju seriju, odnosno serije The Flash i Arrow. Ja nisam gledao te serije, ne znam ništa o njima, ali sam čuo za njih, tako da verujem da će tu biti to zanimljivo ljudima koji gledaju da to znaju. Takođe, postojala je priča da će se raditi kao crossover, da će se preplitati priče između Arrowa, The Flasha i Supergirl, ali to za sad nije slučaj. Što se tiče prijema kod publike, zaista imala neverovatan prijem, obožavaju je ljudi i mnogi hvale upravo glumu Melissa Benoist, to sam ja malo pre rekao. Što se tiče prava epizoda, bit ih ukupno 13, ja mislim da sada, pošto vidim da je 13 stavljena kao finalna epizoda u sezoni, da li će se to nešto menjati ili neće, vidjet ćemo. Jako mi se svidjela, zaista. Mada nisam očekivao da će biti baš toliko, da će izazvati tolike reakcije. Meni je serija klasična, onako dobra jedna serijica, ništa bog zna šta specijalno. Lepa neka priča, lepi glumci, generalno mi je dobra, generalno mi se sviđa. Tako da sam i zato i odlučio da vam snimim recenziju, da bi vam rekao da slobodno pogledate, ako do sad već niste, da joj date šansu, pa ako vam se bude svidjela, vi mi pišite dole u komentarima. Eto, neću više da dužim, pošto mislim da sam dosta rekao i svašta nešto i ništa. A vi, kao što sam rekao, ako budete gledali, pišite dole u komentarima i lajkujte ovaj video, a mi se vidimo uskoro. Ćao!